Danas sam Sveta Valentina. I dosta više se tom zarezojom pa zarezojom. Kao da ne postoje neki subtilniji praznik. Jeli, a koji to? Pa, na primer, dan zaljubljenih. Šta to još? Dan zaljubljenih u Pirotu. Pa naravno, dan zaljubljenih u Pirotu. O, dobre, ajde, ja ću uvesem to. Ajde. Sipni. Sipite, kureći, upre što. Samo li oni umeli da piju, pa na napisu sa rutama, pa ne umemo da piju. Posle nema to da ima. Poznaš te što ga pomenu u presu. Aba manj, manj, manj. Ako će onda dava, nema da ispimo... Pope! Ja mislim da je Popa za kasal kod Klnu. A još, a, poriti uti. Dobro, bre, depo, laka, bre, Patrakišo. U boli je za nas, stvarno. Pa ne smo na maraton došli ovdje. Ček, prvo da napravimo evidenciju. Ne be evidenciju, nego analizu od prethodne zarezoje. Ajde, pravi analizu. Ne, vidi se da viš da ko sve govori, razumeš? Paratasti, a izrazi ti reći. Pa to. Evo ovaka. Ne, ja vodim tu ja koreću analizu. Ovaka. 2014. godine zarezoja, ispijeno 32 kila vino. Ajde, Siveri! Ajde, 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 ajde. Pobrati mi. Ja bi... Nešta, ako bi mogo, da veći tu je. Ajde bre, i tu je Mičo, ko je mogo? Da li bi mogao ja sad da održim jedan govor? Ele, prestat će me, ja pa neko riflumu pritisak, ko je možda pije, ko je? Ajde, dodi ovdje, nacrtaj se, ti si domaćin. Tu. I drži, govori ko hoćeš, ajde. Ja sam pizuval to. Ako, ako? I da. Ajde. Ete kako. Braćo i sestri. Nema sestri, to je prešmrlj. Oti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo, dužnostima svojim, i ne uvedi nas na iskušenje, no izbavi nas iz zloga. Amin. Ete kako. E, gazdo. Čeka, čekaj. Neka mnogo radi grozi. Ima to u tebi. Tebam popu. Dragišo, bate, ja ne bi da te plašim, ali izgleda ti se letica vrnula iz Belgrada. Višo, gde provedi ti si najskoj? I kaže, mobilni pretplatnik trenutno ne je dostupan. A tu je, tu je, bej. Ka kaže? Abe, ljudi! Mole! Abe, žene, more kuhajte? More, ajde bre, kvo pravite? Ajde, vlačite se doma, abe! Za kakvo ste se to oblekle tu, abe! Alo, bre, žene! Kvo pravite tu? Podušle smo se s vas da slavimo, viču. Ale, ću se utepam. A prvo ću nju utepam. Da šle smo sve, pa kvo da pravim s tebe sad? Kvo da pravi kalinu s tebe? Lele, kvo me papituje, pa kako kvo da praviš? Pogledaj me, bre, malko li rabota ima u mene, Mičo? Ima mnogo rabota, ali ja sam pijan, kvo da praviš? Ja znam kvo će pravim. Ima, bre, da slavimo s vas, dan zaljubljeni! Dan zaljubljeni, Mičo! Eti, idemo dinera, idi, zdru!
se ispite po pijenje. Gde ja idemo? Odkačite se od nas. Ma nema ni pa ja idemo. Hotel, ona lucu. Hotel, pa sve smo pri vas da slavimo don za ljubljeni. Alo, bre. Lele, bre, ljudi. Me, na me glava puca. Ovo, sto jezika je na glava. Ajde, će slavimo zajedno. Ajde, nek si je lepa. Srčko, ovo gledajte, tu sam sniku za svetog pinču. Ajde, ajde, rečija, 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 rečija. Ko će slavi tebe, hvala vam mešanijom. Gde može žene na zore zove da ni upara u glavu, mušku slavu, gde ima to upio? To te sana primim i nema više. Ne može to da teka, sramota da mi bude. Zdravo, Davije! Ajde, ajde, ajde!